za... Miljane, molim te. I ceo taj deo. Molim te za tišinu, to. Za Matoru je pitanje. Matora, da li se ljubomora na Dragića? Dragić? Jesu. I mislim da je krajnje vreme da priznam to, da sam zaista ljubomorna na Dragića, zato što se eto meni Sana sviđa, da čula sam da dolazi iz Francuske i da ima ovaj, reka se zove Sena, ali tako? Sena, ali ona je Sana i neka čudna energija postoji između mene i nje i prosto smeta mi Dragić. I ima francusko državljanstvo. Matora, što misle da si ljubomorna na njega? Ma, gde si ljubomorna? Ovaj gledalac koji je pitao. Zato što verovatno eto, komentarišem tu temu i zato što je u ponedeljak ono iznao, mada po svemu sudeći što sam ja rekla u ponedeljak i njemu ovde kad je došao sa intervjua, sve je tako. Tako da nisam ljubomorna, nisam iskompleksirana, njegova, pogotovo ne od njega, možda nekog drugog bi i bila. Što se tiče Aleksandre, ona je i sama rekla da sam ju se ja svidjela, nego da nije htjela od početka, nego da nije htjela jer sam bila u priči sa Ivanom. Čula sam da Dragić je imao neki razgovor sa Cvetom i sa Brendonom, nije znao što znači reč homofob. Nije istina. A? Nije istina. Dobro, tako nešto, nije ni važno. Ja sam rekla da cenim da je Dragić homofob, a on ne zna šta to znači. Pa smo mu Brendan i ja objasnili da je to neko ko baš i ne miriše homoseksualci ili ti gej ljude. Onda on je rekao da, ja to ne podržavam, meni se to ne sviđa, ja to ne volim, meni je to užas. Ne, tako da, očigledno on ima neki problem, pošto njegova devojka je već rekla da, da, tako da ja nemam kompleks, može samo da ima on od mene. A evo Aleksandra, pitala sam i već sam rekla danas da li ćemo se družiti. Onog trenutka kad mi ona bude rekla, Matora, neću da se družim s tobom, ja ću da prestanem da pričam s njom, ovako, ne vidim problem. Dragić, jel ti misliš da je Matora ljubomorna na tebe? Kao prvo, da ste mi objašnjavali, niste mi objašnjavali. Kao drugo, da to podržavam, ne podržavam, imam svoje mišljenje i to je to. Možete ga poštovati, baš me briga. Dobro, samo da kažem. Kao drugo, da li je ljubomorna na mene, po mom mišljenju jeste, ne samo na mene, nego na dosta lijepih momaka ovdje. Mislila da će ih manje biti u Zadruzi 6. Da ima kompleks, ima komplekse, da ćemo imati lijep odnos, nećemo. Da je ne podnosim, ne podnosim. I to je to. A zašto ti nju ne podnosiš? Pa, ne znam, zato što sad mislim da je jedno malo iskompleksirano stvorenje i to je to, eto. Ivana, definitivno je Dragić u pravu. Znači, prosto ne mogu da se branim. Eto, vidiš da sigurno sam o Dragića iskompleksiran. Pogotovo ujutru kad ja idem na trening, Dragić trenira i mnogo bolje radi trbušnjake u meni i pravi pauzu zato što non stop radi ovo. Znači, i onda ide ovako, razumeš, što kaže ova Maja, šmrklja, razumeš, i sad ja sam iskompleksirana što on ima taj nazolabijalni glas i kako se zove, i tako kad radi trbušnjake, radi... I onda vjerovatno zbog toga imam komplekse i vjerovatno imam komplekse zato što nisam, razumeš, on je prešao preko nekih stvari, ja možda nisam i hvala što me je poštovala Aleksandra što nije čak ni prišla. Eto, drago mi je što je sinoć rekla kako je se naš odnos odvio. Tako da, ne znam šta bih rekla na ovoj, morat ću da odradim još par trbušnjaka. A ovo kad će saginje. Da, pošto ne mogu da nadrkam džoku kako bi mogu on, razumeš, ali mogu da obrišem sline, tako da slino je samo iskulira i jesam debela sam i ne jedan kompleks. Miljan ženomrzac. E, Ivana, što se tiče ovog pušenja, vrlo rado, nisam dobro u tome, zato što čula sam da... Kažem, za tebe rekli ovo ženomrzac. Dobro, Ivane. E, Ivana Dragić, kako se zove, mi stavila da mu popušim kurac, ja se izvinjavam, nisam dobro u tome, nažalost, ali čula sam da, pošto je ono tih likova koji traži ribama da je tu ničiju zemlju, razumeš, masiraju i sve to oko čvarnog kolutića, vrlo rado ću ga, pošto je latentni gej, obično ti koji tako to hejtuju kao drže neki stav, a inače čovjek je visoko moralan koji dolazi iz tako lepe kršne Crne Gore i on je toliko tu, svi koji su došli ovde hoće da se žene, svi potenciraju te djevojke za kuću, za to, a pokazuje nešto drugo, tako da morat ću sljedeći put da se konsultujem sa njim kad budem tražila devojku, da mi on preporuči neku, pošto je izuzetno visoko moralan
Dragić. Nije problem pomoći. Peco, Neco, izvoli. Stvarno mi je fair da ga usenao. Ne, ovdje sad je stvarno da je matora mnogo ljubomorna i zaista da je sad pucaju kompleksi, to se stvarno vidi Dragiću. Ja sam sad stvarno na njegovoj strani, on je bar iskren, kaže ono što misli, a ne tupi kao većina ovdje. Matora, ljubomorna si, komplekse moraš da lećeš negdje drugdje. Žao mi je što ti... On je samo homo i to je moj drug i meni to ne smeta. Neco, ne daj da te poremeti priče. Ne može, mene Miki ne može da poremeti. Ja mislim da on to radi sa onim njegovim drugarima iz Kupinova. Ovako mislim da je... Mi se jebemo duke svaki dan. Ivan je poprilično... Ne. Znamo to svako za kasu kad on je... Nije. Ako je Ivan sa magarcem mogao da vodi ljubav, onda i ovaj sa ovcem. Ovdje... Ne, sa Jarićima, definitivno. Znaš šta je najjače, što stvarno sva ta sela kod nas u opštini Kupinovo uvijek bilo pedersko, jel uvijek kažu, evo Kupinovo, tu ima pedera. Ja sam homofob. A to još od davnina. Evo, ja priznam, ja sam homofob kad me Miki dodirne. Hoću samo da kažem da je Ivan iskren i mislim da će njihova veza da bude, da će da uspe u stvari, da matora neće moći da ih pokoleba. Matora, bolje sedni, padni u depresiju i ćuti. Pošto ovako drugače ne možeš. Jer svake godine matora sedi. Izvini, ja sam sa sela iz Kobalja, u stvari pa ne pričam gramatički baš ispravno. Hoću da kažem da matora svake godine uđe ovdje, muva straight devojke, pa posle priča kako su one biseksualne zato što ih one odbijaju i onda dolaze kod ovakvog mutača. Šta smo mi dočekali, peder napo lesbejku, jebem te živote, a ja se borim za gej prava. Sad govori i šalim se. Polo nema nigde jebote živo. Ovo što si pričao ovdje, reci nam. Oni van, oni jedni druge napadaju, kako ja da vas odbranim sunce. Šta mi ti pričaš, ajde ti sedi. Pa ti treba da branim drugaricu. Nije gdje ovo Kupinovo, nije gdje ovo. Kakve veze ima? Pa ko je rekao da sam ja LGBT? Neću, ja branim Ivana, ja sam na Ivanovoj strani, sad stvarno. Okej. Zašto, Neco? Čega razloga nisi naveo, nije ovo ništa. Zato što je ušao, iznebao devojku, rekao da jeste, stoji iza toga i to je to. Matoro je krivo što ne može dođe ni do jedne djevojke ove sezone. Mora da bude sama, ljubavno je, nesrećna. Tako, tako. Zašto si u pravu? Pa evo zbog čega? Zato što je ljubavno nesreće, ne može doći niti na djevojke ovdje u kući. Ivan je zgodno bolje sigurno u sebe, a to Matora nima. Idemo dalje, pitanje za Palčicu.